Mali slikar i velika slika. Priča o strpljenju i umetnosti. U jednom malom gradu živeo je dečak po imenu Luka. Luka je voleo da slika više od svega na svetu. Imao je svoj mali sto za slikanje, četkice i mnoštvo boja u svim nijansama. Jednog dana, u školi je najavljeno takmičenje za najlepše umetničko delo. Prva nagrada bila je posebna, izložba pobedničke slike u gradu i novi set boja. Luka je odmah znao da mora da učestvuje. Luka je bio toliko uzbuđen da je odmah počeo da radi. Žureći, povlačio je brze poteze četkicom. Mislio je da će, ako brzo završi, rezultat biti bolji. Ali slika nije izgledala onako kako je zamislio. Posle nekoliko pokušaja, Luka je bio tužan. Radovi nisu izgledali lepo. Boje su se mešale, linije nisu bile čiste, a kompozicija haotična. Nekoliko nedovršenih crteža bacio je u otpad. Dok je šetao parkom, Luka je ugledao starijeg gospodina koji je slikao pejzaž. Gospodin je bio toliko usredsređen da nije primetio Luku kako ga posmatra. Svaki potez četkicom bio je pažljiv i promišljen. Zašto toliko polako slikate? Upitao je Luka. Stari slikar se nasmešio i rekao, lepota nastaje strpljenjem. Svaki detalj je važan, svaka nijansa ima svoje mesto. Umetnost zahteva vreme i pažnju. Inspirisan razgovorom, Luka je odlučio da pokuša ponovo. Ovog puta nije žurio. Pažljivo je birao boje, razmišljao o kompoziciji i svaki potez četkicom radio polako i promišljeno. Dan za danom Luka je radio na svom delu. Slikao je pejzaž grada sa rekom, mostom i kućama u pozadini. Svakog dana dodavao je nove detalje i usavršavao ono što je već naslikao. Posle 2 nedelje strpljivog rada, Luka je konačno završio svoju sliku. Bila je prelepa, boje žive, detalji usavršeni, celina harmonična. Čak je i stari slikar, kome je pokazao rad, bio impresioniran. Na takmičenju, Lukina slika osvojila je prvo mesto. Svi su bili zapanjeni lepotom njegovog dela. Luka nije samo dobio nagradu, već je naučio najvažniju lekciju, da lepota zaista nastaje strpljenjem. I tako je Luka naučio da ne treba žuriti. Otkrio je da kada nešto radi polako i pažljivo, rezultat je uvek lepši i trajniji. Njegova slika ostala je izložena u gradu, podsjećajući sve da lepota nastaje strpljenjem. Hvala vam što ste bili sa nama u priči Mali slikar i velika slika. Nadamo se da ste uživali u ovoj lekciji o strpljenju i lepoti umetnosti.